U Jagodinskom izletištu Potok i ove sezone biće brojnih i raznovrsnih kulturnih dešavanja, od dečijih predstava do muzičkih koncerata svih žanrova, na veliko zadovoljstvo posetilaca svih generacija. U okviru tradicionalne manifestacije Jagodinsko kulturno leto u subotu na letnjoj sceni posetioci će moći da vide koncert hora i orkestra Fakulteta pedagoških nauka. U okviru Jagodinskog kulturnog leta u subotu 15. juna sa početkom od 20 časova na letnjoj sceni izletišta Potok održat će se tradicionalni koncert Fakulteta pedagoških nauka, tačnije njihov hor, orkestar i folklorni ansambl održat će prigodan program koji će tokom septembra biti izveden u Narodnom muzeju u Beogradu. Svi naši programi su potpuno besplatni, pod pokroviteljstvom su Skupštine grada, tako da vas očekujemo da se od 20 časova u subotu družite sa nama. Koncert hora i orkestra Fakulteta pedagoških nauka u Jagodini posetioci imaju priliku da vide svake godine na početku manifestacije Jagodinsko kulturno leto i uvek je izletište Potok bilo ispunjeno do posljednjeg mesta. Nema sumnje da će tako biti i u subotu od 20 časova.